Kao su najavi, Luna Đagani je pre izvesnog vremena zastupala u javnosti stav da ona više neće ulaziti u zadruge jer tamo nema šta da traži. U to vreme ona je radila na svojoj pevačkoj karijeri, ali nešto se ipak promenilo. Naime, Đagani je šokirala javnost kada je pre nekoliko dana ponovo ušla u zadrugu. Od tada se spekuliše o razlozima za njen ulazak, a među potencijalnim razlozima izdvojilo se to da Lunina karijera pevačice nije krenula kao što se očekivalo, kao i da je u zadrugu ušla kako bi se pomirila sa Markom Miljkovićem. Koji je od navedenih razloga istina, ostaje da vidimo. U međuvremenu se na društvenim mrežama spekuliše da u zadrugu ulaze i Kija Kockar i Gastos. Da li će se ovo obistiniti, ostaje takođe da vidimo, a u realitiju je sve moguće. Kaže ovako, šuška se da zajedno sa Gastosom ulazi Kija, znači sledi sahranjivanje stoličarke Pink, te stvori, Pink te i uništi.